kada sam razmišljala kako da najavim moju današnju gošću ili osobu koja će danas praviti društvo meni u emisiji i koja će da ide sa mnom na ručak, skontala sam da se nas dve dogovaramo nekih 3 meseca za taj ručak i nikako da se to desi. Jedino što mi je preostalo je da pozovem da bude gošća u mojoj emisiji, jer je njoj danas poslednji dan na slobodi. Ona je pevačica i reality učesnica. I pored neosporne lepote i talenta za muziku, nisu je zaobišle ni brojne afere. I baš jedna od tih je obeležila njeno učešće u Zadruzi. Njena veza, o kojoj se mnogo polemisalo, da li je fake ili nije. Iskreno da vam kažem, ni ja ne znam istinu, a znam da ona neće smeti da me laže danas u mojoj emisiji. Sa nama je Abrakadabra. Realdice. Realdica. Gde si, Riri? Ovako kad mi neko kaže ime, puno ime i prezime, znaš, kao da me prozive za neka dokumenta. Ne, nego kao u školi. Eto, ja sam bila jedina Rialda, znaš, nema to čim kaj Rialda, znaš ko je ustan. Pa, svi znaju. Kako si? Jel ti nije sramota, mislim, koliko se dogovaramo i na kraju... Napravo se mislio da se vidimo. Mi idemo kod naše zadnjičke drugarice koju smo također upoznali na jednom šutingu koji je bio jako lud i nezaboravan, da izaberemo šta će ona da obuče. Ja večeras imam neki event, pa idete sa nama. Gde si, Micka? Dobrodošle. Ovo je naša treća drugarica. I naša poznata dizajnerka. Ekipa je na okupu. Kod koje se mi oblačimo inače. Milice, kako si? Čekaj. Evo, dobro, čekam vas, super da ste došle. Jel kasnimo? Pa vidi, ja verujem da je viša sila. Kod ja da je uvek viša sila. Viša sila, da. Ali ovaj put nisam ja, ona je. Ovo je svali krivicu na mene, molim te. Ne, ne, ona je stvarno ovaj put i ona kriva. Micka, mi smo došli da vidimo šta ima kod tebe u radnji, pošto znaš da ja imam večeras ovaj event i treba mi da izaberem nešto, možda mi pomogneš. Tako da, ajde odmah da se bacimo na posao, da nam pokažeš šta je novo od kolekcije. Dobro, šta je više sad, nema više pravila. Sad nosiš i šorci, čizme, i bundu i... Da. To delo mi je ludilo. Ćao, kad ste. Posle 100 godina se vidimo. A sad moram ti postaviti jedno pitanje. Mislim, ja to negde znam po fotkanjima, ali hoću da kažeš i našim devojkama. Jelena na tom nastupu, pošto suknja ima jako veliki šlic, da li je imala gaćice? Je li nosila do nje veš? Jeste, jeste, samo što je Jelena to vrlo vešto radi u boji kože. Da, to su te gaćice koje se nose za slikanje i verovatno čarape koje služe da onako deluje nevidljivo. Zna ona sve te fore i podone. Imamo to malo i našim devojkama, bit će im svakako od pomoći. Hoću da te pitam za ovo delo. Da. Meni se mnogo dopada. Mislim da je ona nešto slično nosila, je li tako? Jeste, u suštini sad moram da kažem, ona je mene asocirala, prosto me je podstakla na tu boju koja definitivno jeste hit ove sezone, ta neka šerpa plava boja, kako je popularno zovu tirkizno, ali skoro sam čula kao je to ona šerpa plava, to je ta boja. Ali definitivno je boja koja će biti jako aktuelna ove sezone. Ja sam mnogo gladna i pošto na tvoju želju danas idemo da pojedemo nešto zdravo. Da. Tako da, ajde. Idemo na moje omiljeno mjesto. Ajde. Ljubavi, tvoj zakasnili poklon za rođendan, ali ćeš morati da uvaš svećice ponovo. Aha, okej. Dobro, da nisi stavila broj. Naravno da ne. Čekaj, znam kako je lijep. Jako da znala što ti dobučila, bukvalno mi se slaže. Pa da, faktor sreće. E, moraš da ga staviš odmah sad, da budemo identično. Još sam poncava. Prelepo ti stoji bukva. Samo da ima još ime da nazdravimo. Danas smo došli na tvoje omiljeno mesto. Da. I šta si ti meni ovo naručila? Pretpostavljam da je nešto zdravo u pitanju, ali ajde kao. E pa znaš šta, generalno nalazimo se u restoranu zdrave hrane i onda ja ovdje doručkujem ručnim večerom.
I naravno sam telo sa sebi, sam rižoto sa lososom, a tebi sam nešto novo su dobili na meni, tako da vjerujem da je dobro. Ovo nije batat bio, a šta je ovo? Pa neki je alfredo sos, ali sve tako posuno i zdravo, bez masti, bez bilo kakvih aditiva, što bi se reklo, i buranija i paprika. Divno. A reci mi, što ti znaš da spremiš od toga? Jel spremiš nešto kući ili sad baš nemaš vremena? Ja sad nemam vremena. Vjeruj mi da nisam, od kad sam izašla iz reality, nisam kupila suđe. To ne on je frižider kući. Ne, imam, ali nisam, ono što se kaže, ne suđe kao suđe, nego nisam te neke sitnice uzimala, zato što ujutro kad ustanem trening i onda pristanem kovaca. Čekaj, ovaj ti imaš stan? Da. Uzela si stan? Da. Divno, s obzirom da, znaš, ono, da je Mića rekao da 90% ljudi nema da je sijalicu da zašaži. Aha, pa dobro, za razliku od njega, ja sam neka druga vrsta ljudi na koju je on navikao. Divno. Reci mi, da li je to taj stan u koji si se uselila s Kenanom? Pa da, to je isti stan, ja sam ostala tu. A gde je Kenan sad? To ne znam. To trebaš njega da pitaš gdje. Znači, on se iselio, nisi ti. Da, on se iselio, ja nisam. I da li je to, ta veza u realitiju, totalno nešto drugo napolju? Ili je prosto on, pošto sam ja to čula kao komentare drugih ljudi, on je previše slab za tebe. Da li je to stvarno Kenan takav ili je negde on se samo tako predstavlja? Kakav je bio taj odnos što se toga tiče, ali Kenan opravdao tvoje očekivanja? Pa, znaš kako, ti kažem, to što se kaže, znaš, ne valja nikad, imaš ne valja nikad, trebaš da radiš svoj posjećaj. Mislim da samim tim nije prirodno negdje da se ti ponašaš tako pred milijonskim auditorijom. Nebitno što je to realno. Da, ali vidiš, ljudi su konstantno pričali, to je fake veza, to je fake veza. Ali ti kažem nešto, ja nisam se rodila svakako da ugađam ljudima. Neko ko mi se to sviđa, to će da prepozna, ko neće, mene to savršeno ne zanima. Znaš, ja nisam tu da se ja uklapam kako bi neko drugi htio ili milijone. Jel ti to nisi uradila zato što prosto nisi želala da te porodica gleda i tebi bliski ljudi ili ti prosto nije bilo prijatno tamo? Jer, znaš šta, meni ona zadruga iskreno izgleda toliko onako, sigurno da higijena nije na zavidnom nivou. Pa, sigurno. Čak i preko tebe izgleda super kako je uživo. Ali da ti kažem nešto, prvo, samim tim da ti upoznaš koga sam Kenan upoznala tamo. I sad, naš prvi poljubac je bio tamo. Sad ti znam se traži, imaš odnos, intimni odnos, razumiješ, koji vašu vezu pozicionira na neki drugi nivo i to je bukvalno moment kada sve dijeliš sa svojim partnerom i da to taj prvi moment bude negdje sa 30-40 ljudi u istoj prostoriji ili u nekom štrokavom kupatlu gdje ti svaka dva minuta neko kuca na vrata. Mislim, meni je to van pameti. Ne može niko ni da se skoncentriš. Ali vidiš da je to danas kod dobar dan. Evo, imamo sad ovu situaciju, mislim, gde se dešava nešto. Pa dobro, što je evidentno. Da ti kažem nešto, ljudi rade sve za 5 minuta slave. Pogotovo u reality, oni bi se polili da izviniš kofom govana samo da se nešto priča, da se nešto dešava, da kažu ja sam bio u eteru 24 sata. Ajde, što se tiče Kenana, to si mi rekla, raskinuli ste, šta je bio okidač glavni? Pa, okidač glavni, nismo. Kako se to desilo? Je li to neko mimoilaženje? Mislim, rekla si mi da ta veza evidentno nije bila ista kao u realitiju. Mi smo se vratili našem životu, našim obavezama. Mi smo dva različita svijeta, potpuno. Jer ja sam iskreno čula da, na primjer, je on hteo previše vremena da provodite zajedno i kao što je logično, on dečko u Beogradu verovatno nema prijatelje, a da si ti tako, jer ja znam koliko si ti ambiciozna, koliki si karijerista, koliko imaš isplaniran svoj dan i obaveze, da ti prosto nisi mogla to da mu priuštiš. Pa, samim tim, kao što sam rekla na početku, mi smo potpuno dva različita karaktera. Ja sam bila u fazonu, izašla sam iz realitija i da iskoristim to. Uglavnom, ja sam bila u fazonu, ajde sad da iskoristim to, on je bio u fazonu, ajmo na odmor. Znači, samim tim tu smo se nekako razišli u more neki. Mislim, mi ne možemo zajedno film da izaberemo koji nam se sviđa, da gledamo zajedno. Drugačije ambicije, prosto pogledi na život. Drugačiji tim. On je bio sve potpuno drugi čovjek od onoga koga sam ja upoznala. Znači, vjerojatno da Kenan nije u suštini toliko tih i miran koliko se onako predstavlja staložen. Daleko od toga, daleko od toga, ali vjeruj mi, on je posljednja osoba o kojoj želim da pričam. Ajde, reci nam šta tražiš kod muškarca da bi naši gledalci znali kako da prosto osvoje Rijaldu. Sad pravimo casting, ja? Da. Šta treba da posjeduje tvoj partner? Da sam skoro pričala s Garcem. Je li to neki partnerski odnos? Šta on treba da bude tebi u suštini?
jel treba finansijski da ti pomogne, da li treba jednostavno da ti daje savete, šta tražiš od muškarca? Ja tražim da muškarac bude muškarac, da je on stabilan, siguran. U kom smislu? Jer je moguće da si to kazao. U kom smislu? Zato što te znam kao. Da muškarac bude muškarac, da je on stabilan, da on ima svoje ambicije, da ima svoju zanimaciju, da je ostvaren. Vrlo je važno da je muškarac ostvaren. Znaš, jer muškarci, što su stari, sve više komplekse pojedoše. I onda na kraju uđeš, ja recimo nisam neko ko ganja, u smislu sad ti moraš da imaš kamione, avione i da ja ležim i da ne radim ništa. Ali trebaš da budeš snalažljiv, jel' tako? Ali da si sposoban, da nisi slijepac. Isto. I ja zašto? Ako ti nisi do neke određenih godina ostvario bilo šta, ne postoji, razumiješ, nigde zapisano da ti moraš do te i te godine ostvariti što je to. Ali bilo šta, da kažeš, ok, evo ja sam na putu, zadovoljio sam taj svoj ego, muškarcu je vrlo bitno da zadovolji ego. Zašto? Zato što svoje frustracije, a ja sam prošla to iskustvo u više navrata, da na kraju muškarac leči svoje frustracije i nedostatke na tebi. A reci mi, jel zato misliš da se muškarci negde opredeljuju za žene koje su manje atraktivne? Da li misliš, ja znam po sebi, pošto smo imale negde tu sličnu situaciju, gde muškarci stalno pokušavaju da te unize da bi se osjećali, jel te, da bi bili veći. Da, ali to ti je ono, izvini, to ti je ono, ako nisi... Ako nisi ostvaren. Ali ako nisi dovoljno, nemaš tu pravi odnos sam sa sobom, ti automatski moraš da nekoga... Ne podaštavaš da bi prosto bio, da bi se bolje osjećao. I u smislu da non-stop sputavaš da je tvoj partner, u ovom slučaju žena u 90% slučajeva, čak i žene to znaju da rade kod muškaraca, ali evo, pošto smo mi žene i pričamo o muškarcima, znaju da te sputavaju, da ti ne dosegneš svoj maksimum, kakav god on bio, u strahu. Pa to su klasični manipulatori. U strahu da ćeš ti da nađeš bolje, da ćeš da se osamostališ, da ti neće više biti potreban i tako dalje. To su ti te manipulacije. Ja sam, izvini što te prekidam, imala situaciju kod mog bivšeg partnera da mi je on pričao ti nisi znala da hodaš bez mene. Mislim, i, na primjer, procvetala sam od kad nisam s njim, tako da verujem ti. I mislim baš da se iz tog razloga muškarci mnogo više opredeljuju kada ono vidimo frajera koji onako jako dobro izgleda sa nekom devojkom koja ne da ne ide uz njega, ni po karakteru, ni po izgledu, ni po nekom uspehu. Verovatno da idu linijom manjeg otpora i negde možda, ja mislim da je to što bolji frajer, to nesigurnije. I mislim da je to i kod žena tako. Pa da, ja sam skoro prokomentarisala da sve je manje muškaraca u smislu da vidiš frajera koji, na primjer, dobro izgleda, vodi račun o sebi i da dalje ima taj u sebi patriarhalni duh, znaš ono, u smislu da postoji neka hronologija, neke slijed dešavanja, neki običaj, tradicije, kako bi to trebalo da bude, ne sad postarinski, nego opet neke stvari gdje bi trebalo da muško bude muško, da žensko bude žensko, znaš, a opet da te pusti da ti budeš ti, da imaš svoju zanimaciju, da ti pomogne, da ti bude vjetar u leđa. Ne pričam ja sad u smislu da ti meni trebaš nešto da finansiraš ili ovo ili ono, ali mi pomoze, budi mi vjetar u leđa, budi mi motivacija, budi mi u smislu ruku da mi daš danima kada ja nemam samopouzdanje, kada ja se dvoumim. Znaš, mislim, da ti kažem, to ti je jedan naprema milion. Jedan, ali jedan naprema milion. Pritom da nije lažov, manipulator i tako dalje i tako dalje. Reci mi jednu stvar, što se tiče tog ega, kad si mi to rekla, koji si ti tip? Jel voliš te malo igrice negde u ljubavi i kako reaguješ na to? Ja sam osoba koja ne voli nikakvo maltretiranje, ne mislim na fizičko, ali prosto ne volim da se neko igra sa mnom. Ja sam tip koji što si bolje prema meni pažljivi, moja ljubav prema tebi raste, moja naklonost prema tebi je veća. Koji si ti tip? Pa ja ne volim isto igrice. Ja se hladim nekako. Ja se naložim na to, naš, ono, javljam se, ne javljam se, bukvalno isto me hladi. Ne volim da mi neko preređuje onaj loš osjećaj u želucu, da neke scene, da nešto vidim u telefonu, neke poruke. Prosto mislim da mi to ne treba, da sam to prerasla. Da, ali ja imam taj problem, ja to ne volim, što ti kažeš, taj osjećaj. Želucu, ta napetost, to gdje si bio, šta si radio, nalazim poruke, pričam ljudi, meni se povraća toga. Ali imam taj, u smislu kad me... Čekaj, ali što misliš da muškarci to rade? Jer oni, postoje evidentno žene koje to vole. Zato što su iskompleksirane. Zato što su iskompleksirane. I postoje žene, ali... Jer oni misle da će da te zadrža ako te zajebe.
bukvalno. Sve ti to nesigurnost. Žene koje prelaze muškarcima preko tih stvari, ja kad sam prelazila sam bila u najgorim stadima života. Dobro, mi imamo primjer naših drugarica koje konstantno... Ja imam primjer sebe, kakve drugarica? Ja imam primjer sebe, koliko sam ja puta prešla preko poruka, kad vidim nešto crno na bijelo, razumiješ što kažeš, ja veruješ meni ili svojim očima. I on me ubedi da verujem njegu. Ali to su, tad si ti, ja sam u takvim situacijama bila u životu da sam bila jako nestabilna, nesigurna, da je sve to poljuljalo moje samopouzdanje, da sam je bila u fazonu, pa kao ajde, promijenit će se tako dalje i tako dalje. Naravno, uvijek sam se, da kažeš... Dobro, nisi bila dobro sa sobom i tako si ljude i privlačila. Tako, i to ti uvijek krpa za krpu traži. Znači, u kakvom si odnosi sam sa sobom, takve ćeš partnere da privlačiš. Očigledno da ja baš i nisam reprezentativna, da sad sve ovo... One za drugovizije, to mi je mnogo interesantno jer si ti bila stvarno fenomenalna i mnogo mi je drago zato što si stvarno pokazala taj tvoj talenat. Koliko se pripremate za to? Kako? Koliko stvarno imate vremena? Pa imamo neki 5 dana. I ja vidim tu kao, i sad ti vežbaš i ovi drugi ćute dok ti vežbaš ili kako to? Ne, niko tu ne šuti, mislim manje više kad pripremamo se sa tim ovim, kad slušamo pjesme na tom MP3, playeru, 4, šta god daj, nemam pojma. Ti u suštini se izoluješ tu sa tom svojom ekipom ili sam sa sobom, zavisi kako nastupaš, preslušaš pjesmu, probaš par puta. I svi vežbate kao? Da, imamo i te probe. Ja ne bi to, znači ja bi se smjela konstantno, vjerovatno. Ali to je super, ja recimo sam uživala u tim igricama, za drugovizijama, izazovi, zadaci. Ja sam uvijek se prijavljivala, baš je bilo rijetkost i tipa baš kad se ono zaškilav ili bolestan, nemam pojma li kad ženski problemi što kaže. Pa dobro, ali to jeste negde nešto što ti radi i negdje da si mogla sebe da predstaviš. Mnogo, mnogo je zanimljivo zato što možeš sebe da predstaviš, nekako radiš s takim drugim ljudima, uvijek ja volim timski rad, znaš, volim da se me dopunio, pa čak i ljudi ne bavi se muzikom, možda se bavio nekim drugom vrstom kreativnosti. Možda čak otkriju da su talentovani. Da, tako da ono, to je, uvijek sam uživala. Kad su bilo kakvi zadaci, za drugovizije pogotovo, zato što muzika je moja prva ljubav i nešto što ja volim najviše na svijetu, ali prosto bilo kakav zadatak kad si u umor, oni svađa, natezanja, prepiranja, drame, onda znaš kao dobijemo pismo, dobijemo zadatak i kao ne znam, danas morate da radite ovo ili ono. I stvarno ono, mislim, prošle godine imali smo toliko nekih tih igrica, da tačno u momentu, valjda veliki šef prepozna, znaš, tačno u momentu kad ti dođe do ovde, onda tačno ti presječe tu neku monotoniju sa nečim novim što uopšte ne očekuješ. Ajde sad kratko da uradimo retrospektivu ove zadruge i o ovom čuvenom trouglu, sad četvorouglu ili krugu. Vidjet ćemo kako će dalje da se odvija. Kakav je tvoj komentar na odnos celokupni što se tiče Dalila, car, Dejan i Maja? Pijaca, šta da ti kažem. Pijaca, jeftino sve, buvljak, ništa. A šta misliš, je li to neki fake odnos ili prosto... Pa ja ne... Na čiji si strani ti? Je li si uopšte na nečoj strani? Je li imaš neko mišljenje o toj vezi, tom odnosu? O Dalili, o tome što je svi osuđuju, o Dejanu? Da ti ja nešto skoro mislim. Moje mišljenje prema tome svemu je da su se Dejan i Dalila dogovorili da će sigurno tu biti neke igrica. Čisto da naprave da im je zanimljivo i da se vrti priča oko njih, jer njima, ja mislim, pretpostavljam, onako sudeći o njima, o njihovim karakterima, da je to njima vrlo važno. Više je Dalila tu inicijator nego Dejan. Dejan mi je pored nje izgledao kao neko ko apsolutno onako se... Ne zna da bekne, a ide kako zna da... Ne da bekne, ali da generalno joj ide u zlaku u smislu da joj popušta. Stvari da se tu negdje usaglasi sa njom u svakoj to nekoj njenoj ideji, bilo ona suluda ili ne. Mislim, to je realitu nekako. Pa meni ona izgleda, ona je jedan tip žene koja misli da ti ispere mozak, za koju ti misliš da je najbolja na svetu, iako ona nije ni 10% toga. On je evidentno bio da... Ja sam se stvarno iznenadila, meni obavezno ga pozdravi, znači poljubi ga za mene i kaže da je jedna devojka jedva čeka da izađe, ali ne, on se meni stvarno dopada ovako u smislu, dečko je jako elokventan, baš sam se iznenadila, ne, mislim, fizički je sladak, nije moj tip, ali baš sam onako iznenađena, prijatno što se tiče njega. Htio sam da ti kažem da vjerovatno su, znaš, to je bila neka ideja, ali da se Dalila zaigrala, jer car, ja ne poznam nju lično,
ali poznajem neke njene veze prije Dejana, prije bilo kakve priče kao nje i realitija generalno u njenom životu. I da generalno ona je bila sa takvim tipovima kao što je. Da, znam. Da, da se ona tu malo više zanjela, onda mislim, Dejan treba samo da bude zahvalan što mu se ovo sve desilo. Mislim, okej mi je to, šta ćeš, zaljubiš se, desi se svakome, ne možda na taj način, ali stvarno ne osuđujem. Ne, desi se da, ali ne na taj način. Pa ne na taj način, u pravu si. A ti pričaš kako tebi brak nije valjao prije, pa drugarica, onda ostaneš kući, rješavaš svoj brak, a ne dolaziš u reality da ga rješavaš, sigurno. Naravno. Osim ako ti nije bio plan da ga razvijaš. Jeste, to je sad neka druga tema, mada žene u Srbiji nema ni veze, nekada nisu dovoljno hrabre da se odluče na taj korak, ali nećemo sada ići u te teme, hoću da te pitam još šta ćemo... Čekaj, ne, izvini, pa što nećemo, što nisu... Pa prvo, znaš zašto? Ajde, reci, ajde, reci. Zato što su žene u fazonu... Realna, psiholog, psihijatar, tim bi se bavila da nisam pevačica. Ne, to si pravo, zato što recimo, ja sam kroz... Kad uđeš u reality, dobiješ dosta nekih ljudi koji te prate. Da li su oni fanatici ili hejteri, to nije važno. Ali su fanatici, da. To nije važno. Većinom. Fanatici su realitije. I u svakom slučaju su u fazonu. Ja sam dobijala poruke. Podvi rep, ugrizi se za jezik, spusti loptu. Znaš, ako si došla do situacije da si imala takva razilazak sa svojim dečkom, zašto si ti to pričala, tu te sramote i tako dalje. Alo, ljudi, probudite se, ne pitaš što mi živimo na brdovitom Balkanu. Ja ću da kažem šta ja hoću, to sam ja, moj život. Ne valja ti veza, brak, imaš djecu, petero djece, kakve to veze ima? Ja sam dijete razvedenih roditelja, meni nikad u životu ništa nije falo. To su neke vadione, to kreš kao ja ne mogu, kako će djeca, kako će ovo, kako će ono. Pa bolje da djeca odrastaju u saznanju, da ako nešto ne valja, treba da se raziđete i da omogućite toj istoj djeci da odrastaju u nekom normalnom, zdravom, u zdravoj atmosferi, u smislu da sutra kad to dijete, muško-žensko, nebitno, pa ne pričamo da samo žene doživljavaju nešto. Ja se slažem s tim i čak mislim da ona djeca čiji se roditelje raziđu, koje su mala, znaš, kao roditelji uvijek kao pa mali su, pa ajde da odrastu, pa ovo, pa ono, mislim da mnogo manje spaštaju jer nisu svjesni cele situacije, na primjer. Ja sam odrasla tako da znam ako nešto ne valja, da bolje da razilaz, bolje dobar razlaz nego loš brak. Da, ali ja hoću da ti kažem, ja razumem i te žene, ja stvarno nisam tipa ono, naučila sam kroz život da ne osuđujem nikog. Ja sam imala situaciju gdje nisam zbog određenih razloga mogla da prekinem svoj brak. Ja sam možda bila kukavica, ali u tom trenutku jednostavno nisam mogla da odem iz te zajednice. Što negde egzistencionalno, što, znaš, žensko si, plašiš se, nisi u svom rodnom gradu, nisu tu mama i tata, tako da... Ali to su sve strahovi. To su ti sve strahovi, da. I sve u životu, sav tvoj život je projekcija tvojih misli. Pa dobro, i strahovi su ti koji te stopiraju sve. Naravno, i strahovi i ambicije u smislu, znaš, želim da budem astronaut, bit ću astronaut i to ti je to. Isto tako, ja ne mogu da se odvojim od nekoga, zašto? Zato što nisam u rodnom gradu. Šta ti radiš kad poklekneš? Ajde, reci mi, koji su to trenuci? Znam da nisi uvek jaka i znam da imaš situacije kad imaš loš dan i kad poklekneš i kad kažeš više ne mogu da podnesem sve ovo. Šta radiš u tim trenucima? Obučim pidžamu. Posteljinu, naručim što nezdraviju hranu moguću i onda krećem da gledam. Kao burek. Jer ja inače na Instagram, da mek pice, ta čuda, uglavnom pročitaš nešto motivacijono, pogledaš neki dobar film, nasmiješ se, prespavaš taj dan, dva, pet, koliko god da ti treba i kažeš ok, evo ja sam odmorila i idem dalje. Ali suština je bitna da ti vjeruješ u sebe, ne treba niko, ne treba ti ni jedna osoba da vjeruje u tebe. Znači, nek su sve protiv tebe, ako ti vjeruješ u sebe, ti ćeš da ostvariš ono što ti treba. E, kad smo kod toga, ti imaš i novu pesmu. Da. Abrakadabra. Čeribuće, da. Reci mi, da li ćeš možda u ovoj sezoni da baciš čini na nekog? I reci mi šta da očekujem od tebe i prvenstveno reci mi kako napreduje pesma, znam? Ko nema hejtere, ne zna šta je žurka. Jel da? A da, bilo je tu malo sabotaža. To su najveći planovi. To je bilo malo sabotaža, nije baš to... Ali rješila si to sve, ali tako? Rješeno je, hvala Bogu sve. Ali ja volim izazove u životu, meni je to čak i zabavno jer ja znam da postoji jako ništa. 10 ljudi koji zapravo misle da me mrze, a oni me obožavaju najviše. Ali znaš za to da ako nemaš hejtere, ne radiš nešto kako treba. Naravno, oni samo ovako čekaju ispred telefona, računara, čega god i čekaju samo da ja nešto objavim. U svojim malim životićima. Daj da vidim.
I onda i meni je to okej, naravno, i oni trebaju malo da se zabave, ja tu vrlo brzo sve vratim u vinklu kako treba, ali dobro, sad pjesma ide nekim svojim tokom. Generalno zadovoljna sam sa cijelim projektom kako je ispalo. Ove sezone sam, znam zašto ulazim, pazi, opet ja ne želim sad da kažem jao, ne bi ja nikada, daleko od toga, ali smatram da prosto to nije mjesto gdje ja trebam da nalazim svoju srodnu dušu. Prošla sam jebenu Golgotu, da izvinite gledaoci, zbog tog realitija i zbog tih fanatika i te veze, još pogotovo kad imate partnera koji ne stoji uz vas, to može da se u ozbiljan fijasko pretvori kao što se meni pretvorilo. Tako da negdje ja ulazim, zašto zapravo ulazim drugi put uopšte, zato što pokrenula sam neke nove projekte. Želim da, htjela sam i to da mi ispričaš, jer ja sam bila kratko na tvojoj promociji tog novog brenda. Da, pokrenula sam brend koji će naravno da se širi, to neće biti samo pidžame koje su, jeli, i probitno, odnosno taj, kako se kaže, asortiman za spavanje. Neće biti samo to, to će da se proširi, bit će sve i svašta, i želim da ispromovišem taj svoj brend. I ostala sam dužna sebi prošlu sezonu, posvetila sam se jako puno drugim ljudima. Nije mi žao u smislu prijateljstava, nije mi žao zato što trebaš tamo da imaš evo ga da popiš kafu, da se ispričaš i tamo vamo, ali ušla sam u emotivni odnos sa potpuno pogrešnom osobom i ja nisam bila realda zato što sam non stop imala kočnicu da boreći se za neko svoje pravo, za neki svoj pa ne kredibilitet, ali da se izborim, da želim da budem na mjestu koje želim da imam u bilo kojem emotivnom odnosu. Ne pitam da sam ja u reality ili nisam, veza je veza. Ja sam ispala i ovakva i onakva i ostala sam dužna sebi. Nekako razmišljala sam od samog početka kad sam dobila poziv, da li da uđem, da li da ne uđem. Bila sam u fazonu, znaš ono, ma neću, nije, znaš što, pa kao onda se vratim na tu ideju, ali imam neke druge ideje za sebe, imam dosta neke stvari koje će sama ta možda druga sezona i taj drugi put da mi pokrene. A i s druge strane, ostala sam možda dužna da budem ja real, da 100% posjećam na sebi, a ne nekim odnosima koji evo na kraju ne postoje. Dobro, i evo za kraj ćeš mi samo reći šta da očekujemo, kakva će to real da biti u ovoj sezoni? Pa manje više sve što je bilo i prošle godine, ne može se moj karakter da promijeni. Samo što ću ja kao real da biti malo više fokusirana na sebi, na sebi u smislu da imam svoje vrijeme i da to vrijeme koristim da sebi pokažem onako kakva ja jesam. Najbolja ja, ali onako kakva ja jesam. Bez ikakvih maski, fake priča. Otkud ja znam? Ja ne znam da li ću s nekim da se posveđam ili neću. Ne šutim ja svakako nikome. Tu sam da kažem svoje mišljenje, pa makar ono bilo i pogrešno, to je moje mišljenje. Ja nisam poznata kao neko ko tu sjedi kao mula i nema svoje mišljenje. Na kraju krajeva tu smo, šta kažem, gledat ću i svoja i tuđa posla. Ali s druge strane, da nekako prosto budem ja i da ja čvrsto stojim nekako sama sa sobom, jer zeznuto je kad si u emotivnom odnosu, odgovornost je i misliš... Moraš da hendluješ taj vaš odnos da ga predstaviš. Sve ti je duplo, a pogotovo u odnosu kako sam... A pogotovo kad delite hranu. Da, ne, to su neke stvari koje su manje i važne, ali generalno kad, ne znam, nekako ne želim više da bijem tuđe bitke, želim da, ako trebam da bijem, biću svoje bitke, razumiješ, ako trebam da pričam, pričat ću za sebe, pričat ću onako kako ja mislim da jeste, pa makar bilo pogrešno, ne moram da vagam ništa, da li će neko onaj peti da pogrešno pretumači, da li će to da se odrazi ovog onog, ovako ili onako, tako da nekako, eto, nekako kad se sve sabralo, odlučila sam da ipak uđem drugi put. Ništa sad što se kad tiče mog karaktera drugačije da će da bude, ali da ću ja kao ja biti malo više fokusirana na sebe. Ja ti želim svu sreću, ti to znaš, i gledat ćemo te, pratit ćemo ti, slaćemo ti ono sve što ti bude trebalo. Kukaću, i pisma i tako dalje. I hvala ti puno što si izdvojila, makar danas, posle 4 mjeseca vrijeme za ovaj naš ručak. Eto, pošto se ovo odavno ohladilo, mislim da pojedemo da smo dovoljno svega rekli. Želim da čestitam na emisiji.
Hvala ti puno. Kao tvoja drugarica, mnogo sam ponosna na tebe i evo nadam se kad izađem da će to tek da... Onda ćemo tek imati tema, ali da će to stvarno da bude onako upakovano, baš onako kako ti želiš. Hvala ti puno.